I gdje su ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Vlogmasa. Ovdje sam radio prvi otvor sa Sekis, posle toga sam radio drugi otvor, ali nisam snimao. Da, nakladali si, naravno, ovo je burgija, ja mislim da je burgija, nisam siguran, nemojte da me trzite sa res, ali nisam siguran. Znači, ovdje sam radio prvi otvor, ja mislim ili drugi, ne znam, zaboravio sam. Tako da, bukvalno, ništa lakše nije bilo, samo je trebalo onu rusinsku korolu da spustam i to je to. Evo vidite strugotinu i sve to. Ovdje sam čistio mašinu posle ovog rada, normalno, mora da se čisti mašina, ne može mašina da se ostavi prijava. Sve jedno, čistio sam mašinu i sad prelazi jedan malo dugazak deo gdje su tajerevi, to je bukvalno ceo dan na praksi. Znači to je bukvalno ceo dan na praksi i ovo sam namjerio to da snimim, znači ceo dan na praksi. Znači ovdje sam jeo i ovdje se ovo sad malo zaprisalo da li će da budu redovno klipovi, da, redovno će da budu klipovi. Posle ovog klipa snimao video sa sutra, gdje ćete znati koji je video u pitanju, to je koji je tip video u pitanju, ali večeras u 9 ćete dobiti ovaj klip. Sutra ćete dobiti i jednu reakciju, posle reakcije vodim Vlogmas nije samo sa svakodnevni vlog u životu i tako dalje, nego prate može i storytime, i gaming, i Q&A, i vlogovi, i sve živo što mi padne na pamet, bitno mi je samo da imam neku prašičnu saroliju, ili da budem aktivan tokom decembra što se mu da ispunilo sa klipovima što si bumpalo 31 dan. Znači, danas je 2. decembar, druga epizoda, sutra se tresa i ja mislim da ćemo ovo da završimo, brate, ponesemo u najboljem resedu, da možemo da vidimo da prikupimo neke preglede i neke subscribere tokom celog decembra i nadam se da ćemo vrlo brzo da završimo prvu sezonu i posle toga da otvaramo drugu sezonu. Naravno, treća sezona, druga sezona će biti malo bolja. Kao što sam rekao sinoć u klipu, ako ste sinoć pogledali klip oko 9 sati i sasvim klip, rekao sam da će druga sezona da bude malo bolja, da se tu da budu malo duži klipovi, malo duži 20 minuta klipovi, i ja se tada da budu samo vlogovi, jer tada neću da idem u školu, tada neću da imam neke pretrajane obaveze, a sad posle imam obaveze oko škole i ovako oko kućnih poslova, pa je da snimim nešto kratko i nešto što može da bude iskreno po meni zabavno, da možete da gledate i da možete da uživate. Znači, nisam snimio kako sam pojao ceo sandvič, nego snimio sam nekih 4 minuta, ovo je ubrzano na 1,5 ja mislim. Tako da, posle ovog klipa snimam odmah sa redom drugi klip, pravim thumbnail i sutra u 9 imate isto klip, znači trudim se i tako ćemo i sutra uvijek kad budemo objavili klip, da snimimo klip sa četvrtak. Ne, u četvrtak možemo da snimimo opet danas, jedan dan za prakse, i u petak možemo da snimimo opet nešto za prakse, ali malo drugačiji klip. Tako da, to bi bilo to od ovog klipa.